Poslednji put sam dobio zahvalnicu. Mislim, sam bio sedmi razred osnovne škole na gradskom takmičenju iz opšte tehničkog obrazovanja. Tad sam imao 13 godina i ovo ispada neki moj jubilej. Pošto tačno posle 50 godina dobijam ovu sada zahvalnicu, znači da sam uspeo u životu. Tako da zahvaljujem ovoj neobičnoj organizaciji za koju nisam znao, mada ja tako, pored mojih monaških obaveza i manastirskih i duhovničkih, pratim šta se dešava u našem narodu, u svetu, i zanima me geopolitika, istorija, zanima me šta se, kuda smo krenuli, gde ćemo stići, i za divno čudo, ne znam uopšte kako sam vas promašio, a izgleda da sam baš promašio ovako jednu ozbiljnu stvar. I milo mi je i čast mi je, onako kad su me pozvali kao da dobiješ neku zahvalnicu, ko je sad to, pa malo i moja monaška sujeta, eto sad, kao ja sam sa još nekima, jel da, barem da sam jedini koji dobija pohvalnicu, nego još neki. I onda ovaj malo raspitaš i se vidiš i o čemu se sve tu radi. I kada je brat Bojan bio kod mene u manastiru, kad smo popričali, kad sam vidio, to je jedan čovjek koji zaista ima jednu retku, ozbiljnu viziju, znači onako baš, što bi se reklo, pun entuzijazma, ali vrlo često entuzijazam hoće da odvede u neke stranputice, u neki fanatizam, u, tako da kažemo, neki trip, što bi rekli klinci. Međutim, vidim, to je jedan ozbiljan čovjek i još smo neke intimne stvari porazgovarali po pitanju našeg naroda i puta u kome ide naša zemlja i dopalo mi se, sa velikim se zadovoljstvom došao ovdje, tako da zahvaljujem i vidim da je dunuo neki novi, sveži povetarac i nadam se da će preći u košavu koja će da oduva smog. Hvala. Sledeći